dan i dobrodošli na kanalu Radi sama, ideje za kreativce. Danas ćemo pripremati slatki kupus. Se kaže slatki kupus ili sladak kupus? Sladak kupus. Danas ćemo pripremati sladak kupus, ali na jedan totalno drugačiji način i veoma ukusan način. Kao neko ko nije ljubitelj slatkog kupusa, ovaj kupus obožavam. Znači, mogla bi ga jesti i ceo dan. Tako da, ne dužimo mnogo, bacamo se na posao. Prvo ćemo uzeti jednu glavicu kupusa i iseći ovu sredinu. U jednu veliku šerpu, lonac, ćemo staviti ovaj kupus, a zatim naliti vodom. Bilo bi zgodnije da je ovo manja glavica, ali nisam mogla da pronađem manju. Kada ste nalili vodu, stavite da se kuva. Naravno, u vodu ću dodati i dve kašičice soli. I dok se kupus krčka, mi ćemo u jednu šerpicu dodati malo ulja. I kada se ulje ugrije, dodat ćemo sitno nasackanu glavicu crnog luka. Po potrebi možete dodati i malo vode u luk i krčkati dok ne dobije lepu boju, onako zlaćkastu. Kada smo malo brodinstali luk, dodat ćemo sitno seckanu slaninu. Otprilike dva komadića slanine sam iseckala. To ću malo da prodinstam. Kada se slaninica prodinstala, dodat ćemo jednu ovako klasičnu šolju od kafe, pirinča. Malo vode. Promešati. A zatim dodati pola kilograma mlevenog mesa. Otprilike. Možete koristiti meso po izboru. Ja ovdje imam mešano. Sada ćemo također malo da prodinstamo, dodamo začine i naš fil je spreman. Kao što vidite, kupus se skuvao. Ja sam ga okrenula jednom, dva put. Ne mora da bude skroz totalno kuvan, bitno je da listovi omekšaju. Sada ću ga isprati u hladnoj vodi i odvojiti listove kako bih mogla da uvijem ove romice. Kada smo malo prodinstali meso, posolit ćemo. Pobiberiti. A zatim začiniti jednom punom kašikom slatke začinske paprike. Ćemo to lijepo da promešamo, još koji minut prodinstamo i zatim ugasimo. E sad, ovo u principu može biti to, a ukoliko imate malo ajvara ili pinđura, možete dodati recimo ovako dve pune supene kašike i to sve promešati. Može dve do tri da bude još ukusnije. Ovo je pinđur što sam ja stavila, tako da će baš biti lepo. Kao što vidite, ja sam stavila ovako da se ocedi ovaj kupus i naravno isprala sam ga sa hladnom vodom. Ovdje imam pripremljenu šerpicu, to je ona ista šerpica koju sam dinstala, samo sam prebacila ovdje meso, pošto mi treba ta šerpica, mi je baš zgodna i za dinstanje, a posle i za kuvanje. Obložit ću je sa listovima koji su se skinuli
sa ovog kupusa. Oni su oni prvi listovi koji su se baš skuvali pa su se jednostavno skinuli sami i ovako malo raspali, ali iskoristit ćemo ih tako što ćemo da ih poređamo po dnu šerpe. Odvojili smo ove spoljne listove, nama trebaju ovi listovi koji nisu baš totalno raskuvani. Znači, kada kuvate kupus, kuvajte ga kratko, nekih 10-15 minuta je sasvim dovoljno, nemojte preterivati. A ove listove koje smo skinuli, ovaj drugi deo, to ćemo ostaviti da preklopimo ove rolnice. Tako da ćemo sve da iskoristimo. Ovako ću još malo da zarežem kako bi odvajala list po list. Ovako, kako se list ne bi raspao. I evo, dobijamo, nije baš savršeno, ali nema veze. Uzet ćete list kupusa, a zatim ga iseći ovako. Odnosno skinuti ovaj deo. Možete preseći listove na pola zatim. Uzet ćete meso i staviti ovako, a zatim jednostavno urolati rolnicu. Koju je potrebno zatim ovako urolati. Dobit ćemo kao pužić i to staviti u ovu, u ovaj pleh koji smo obložili listovima kupusa. Kada smo poređali sarmu, to jest rolnice, uzet ćemo ovako jednu ravnu kašiku slatke začinske paprike, dodati u šolju, a zatim naliti vodom. Promješat ćemo i ovako preliti preko. Ja ću dodati još vode. Potrebno je da sarmice ovako pomalo vire. Ostatak kupusa ćemo da stavimo preko. Sada ćemo da uzmemo jedan tanjir i da stavimo ovako, da pritisnemo. Ukoliko bude potrebno, dodat ćemo ovdje i čašu vode gore da drži još, ali nema, vidim, mislim da nema potrebe. Pošto je meni ostala ovako glavica, vrlo malo se skuvao kupus iznutra, ja ću ga iseckati. Napravit ćemo salatu. Ovaj kupus ćemo da prebacimo u jednu činiju. Šargrepu, svežu, ćemo da narendamo. Smiječite 1 do 2 čajna bijelog luka. Posoliti. Priberiti. Dodati 1 kašiku sirćeta. Do 2. Kako do 2. Malo ulja. I jedno 3 do 4 pune kašike pavlake. To ćemo sve da pomešamo.
dragi moji, ja se nadam da će se dopasti ovaj sladak kupus. Nemojte očekivati da će imati ukus sarme, jer ovo nije sarma, ovo je sladak kupus na eto neki drugačiji način. Ono što mogu da preporučim jeste da uz kupus možete dodati malo pavlake i da će jako lepo ići, lepo će se složiti ukusi. Tako da mislim da će vam se i na taj način dopasti. Ja vas puno pozdravljam, ukoliko još uvijek niste, pozivam vas da se prijavite na kanal, odnosno da zapratite kanal klikom na dugme prati. A ukoliko želite da dobijete i obaveštenje kad izađe novi video, onda kliknite na zvono. A sve vas koji već pratite kanal, ja puno pozdravljam i želim vam lijep dan. Do nekog drugog videa. Ćao!